Aj, kako mi je dosadio ovi rat. Trči tamo, trči ovamo, ubi ove, uništi ove, vozi ovdje, vozi tamo. Kad eto, javi se. Što je bilo, kolega, prekidate me usred intra. Slušaj, mamo mali, ja sam tvoj šef, zvan šef, i mene je postavio general da te nadgledam. Ti ćeš biti moj šef, to jest ja ću biti tvoj, ne znam čak predikam. Bilo je, sinoć je bilo jako tmurno i nisam se baš dobro proveo. Znači ovako, ja sam tvoj šef, zvan šef, to sam rekao, dosta sam star i senilan. Znači ti ćeš mene slušat, ja ti dajem naredbe. Ja vodim, ako ne znaš, ja sam ti vode komandant, narednik, to je potporučnik, sve. Svaka titula u vojsci osim generala, njega moramo slušati kako on sviri, tako mi moramo plesati. Ja vodim sve avione, sve koje vidiš to ja sve vodim. I slušat ćeš me. Jel to jasno? Prije svega trebamo pogledati rutinsku kontrolu, znači ovako. Si pročitao upute? Upute? Kakve upute? Ja sam potomak Manfreda von Richthofena. Molim te. Da. Ako me tvoje pola izumrle, možda ne stanice nisu kapile, pera sam za upute za avion. Upute za avion. A ne za upute za aparat za kafe. Imaš ih doli u prtljažniku Zol motora, tamo ja ti to zovem prtljažnik. Kako avion, molim te, mora imati prtljažnik? Ja ne znam, to pitaj državu koja to gradi i pitaj strojovođu koji je to dela. My lad. Uz dola, dobro, čekaj, sad ću vidjeti. Joj, vidi prašine ovdje, to sve treba poslije ja da očistim, a? Da vidimo. Pri upotrebi aviona pažljivo pročitajte ove upute, a o rizicima i neuspojima upitajte svog generala. Prije svega, ako čitate ove upute, morate uključiti autopilot, ako ne padate u sigurnu smrt. Autopilot, gdje? What's going on tamo? What is happening tamo? Alo? Gdje je taj gumb? Evo ga. Autopilot. Spašen sam. Recite kolega, pao mi je mikrofon, nisam vas čuo baš. Za malo sam odletio u sigurnu smrt, što je bilo? Slušaj mamo, htio sam ti reći da si jako glup. I to je sve. Ja ne znam kako si ti završio vode. Ni kako si upisani vojničku školu jer ti... Majka moje te bole. Dobro, malo. Okno. Malo svežak zrak. Čekaj. Mali! Slušavamo. Uočio sam... Čekaj samo da zbrojim. Tamo. Uočio sam 3 njemačka Luftwaffe-a. Najbali smo. Čekaj prijatelju, vidim. Čekaj, ti mi je vola nešto. Kuzmi Bože, poslao, Samo da... živote prokleti. Di mi je alat. Moj ti nije tebi samo volan pa doli. Nije samo volan. Alat. Evo ga, ljepilo. Moj uj, sada još sa ljepilom ljepi avion, volan. Pa to se sa žvakačama dela.
kadetu, nadam se da ćeš barem u ovome biti dobro. Ga priključim. Evo ga, stavio sam u lan. Čekaj. Možemo krenut. I opet bi padao u lasi i sad sam se svi zalijepio. Neka nam je... Samo malo se vime nos. Neka nam je dragi Bogu pomoći. Pusi maj. Tvoju. Prijatelju, što si letio si. E sada skinu ovo govno. Idemo, jedan otišao, idemo dalje. Eto, što ti radiš tamo? To je to, ode motor, ajmo još. Jesam ga. Čuj to, svaka čast. Što mi nisi rekao da nisi toliki nesposobnjaković? Kolega, molim te, pomozi mi tamo, ti tamo pucaj s leža, ja ću da ga pucaj mu krila, ja ću da ga ti udaraj dole, uglavnom, a ja ću gore.